E sad kad bi mene neko pitao, meni se čini kao da se ništa nije promenilo od pre, za mene, 20 godina pa do danas. Ja kad sam počinjao da radim emisiju City, prvi prilog je bio Zana bila negde na Tajlandu, negde išla oko sveta, snimila 18 spotova, vratila se i tako dalje. Evo, 20 godina posle, počinjamo pričati koliko kod vas ima tog vremena koje je prošlo. Mi se nalazimo u Veneciji, na jednom od 200 ostrva. Burano, nisam pratio, nisam bio na naslovici. Murano, gledali smo kako Čika pravi od stakla potpuna čudesa. Dobio je gromoglasan aplauz. I ono što je bitno, Zana posle 6 godina izdaje novi singl koji se zove Maco Macane i pošto ovaj prilog ide direktno u jutarnji program, Jovana, tebi će baš biti slatko, mac, znaš zašto? Žiko, zašto posle 6 godina i šta nam sad spremate? Svojevoljno doneli odluku da se povučemo iz javnog života i ta pauza je trajala nekih 6 godina. Radili naravno koncerte, radili pesme za druge, a malo smo se zamorili od odmora i evo nas posle 6 godina u nekom potpuno kao novom početku za nas i pravo da ti kažem, osjećam se fenomenalno. Jel ima neke veze to Kazanova, Maco Macane, ovoga puta ženski Kazanova? Znaš šta, divna stvar je što će u isto vreme izaći i pesma i spot. Tako da ćemo ostati zaista onako malo u enigmi će ljudi ostati o čemu se radi. Mislim da je priča fenomenalna. Kad bi ti dalje pričala, stvarno bi bilo glupo, ali nemoj da pevaš. Ima jedna rečenica bitna. Da ti umeš da naudiš? Ne, meni ono za pod, to mi je najbolja rečenica. Ne, to je drugo. Boško je imao fantastičnu observaciju na jedan deo teksta, tako da je dodao jedan deo teksta koji naravno neće biti u originalu, ali meni je ostao u glavi zauvek. A za koju si mislio? A ima ono kad umeš da naudiš srcu svom, to mi je. Ajde to. Ja ustanem i samo nastavim i svaki komad srca sastavim. Pa da. Ono što kad je grupa Zana u pitanju, svaka decenija je donela po 5-10 novih hitova. Ja mislim da ste vi nekako grupa sa najviše hitova na domaćim prostorima. Kako se to desi i kako se to odživi da možeš da se nosiš sa ovim mladima? Meni ovo zvuči kao jedan novi start sa novom pesmom i neka ostane tako, bar po meni. Ja tu volim da budem malo skroman, ne lažno skroman. Znam da je bend koji vodim 35 godina napravio mnogo velikih hitova i u regionu koje su bile pesmetine i za region i za ovu našu sad malu zemlju Srbiju, tako da nadam se da smo pogodili. Dobro, a povod za sve ovo, za novi početak je koncert za 35 godina karijere. Ova godina je jubilarna godina, 35 godina Zane i evo i tebi kažem i svima pričam da sam jako srećan čovjek i ponosan čovjek što 35 godina guramo bez nekih skandala, znači radimo na pesmu. Ponekad neka ne dođu Jelenine ruke, iako je ona silno želela i evo prebacila ti juče. A šta bi bilo da sam i ja otpevala tu pesmu? Mnoge lepe stvari Žika ume da mi napravi da moram da se potrudim, a neke lepe stvari ume da mi iznenadi. Recimo za ovu pesmu me jako iznenadio. Da mi je dopustio da bude naša. Da, ja nisam očekivala. Imam utisak gde sam već kao počela da odustajem. Kao dobro, Žiko, nema veze. A ovo kad je rekao, ne, ovo ide za nas. Za nas? Oduševljena sam stvarno kao da sam infuziju dobila. Šta se desilo? Pa ne, to zahvaljujući našim prijateljima iz turističke agencije koja je jako ozbiljna agencija Viva Travel. Smo mi ovde na ovom lepom mestu i na još nekim mestima. Sutra idemo za Veronu. Tamo ćemo odraditi još nekih kadrova, tako da ja to ne zovem nikako sponzori, mislim da to ružno zvuči, to su prijatelji našeg jubileja. Što držiš stik? Sad ja tebe da pitam. Venecija ima nekih 200 ostrava koji sasvim mostićima, do nekih se ide šatlom, do hotela Čiprijani, na primjer. Ima raznih atrakcija da ti izvuku pare, od maske preko Murano staklića ovde, ali smo mi nekako shvatili da je ovaj stik to što je budućnost turizma. Islikali smo se za sve pare, verujte mi, što kaže Žika, ako želite samo Viva ili ova stvar može da vam donese to zadovoljstvo. Jelena, ono što hoću ti pitam, slikali smo se juče non stop. Maco Macane, pesma koja govori o jednoj ženi kojoj ni najveća ljubav njenog života ne može ništa, jer je ona šmeker, pa zato pričam.
Ona je kao, to ti je ono kao, sestro, ti si brat. Ti si brat, ti si brat. Moram samo da kažem da je ovo za jutarnji program za Jovanu i Srđana i da će se dopasti pesma Maco Macane, pogotovo zbog Mac Mac. Znaš, Jovan?